Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobro jutro i od mene. Vi gledate Dobru zemlju, a pre svega, pre svih tema koje nas čekaju, a bit će, nažalost, dosta i problema u ovoj emisiji, dosta negativnih tema, da vam od srca poželimo jednu srećnu i lepu stvar, da vam poželimo srećan Božić za sve vas koji slavite naše drage gledalce po Gregorijanskom kalendaru. Želimo sve, sve najbolje. Marija? Tako je, Uroš, ja se naravno pridružujem čestitkama da u miru provedete ove praznike i naravno da budete uz Dobru zemlju. Naravno. Dobri praznici, dobra zemlja, sve je dobro. Dakle, Božić je tu i treba ga ovako malo i da se zaborave na probleme i na sve druge stvari, a toga ima dosta. Biće dosta toga i u današnjoj emisiji. Eto, nažalost, moramo da budemo realni. Ne možemo pričamo neke lakirovke, lepe teme i ostalo, a vamo znamo šta se sve dešava. Idemo na polje da vidimo kako to izgleda u Vojvodini. Mnogo će ovako naši ratari koji su imali repu ove godine, na neki način možemo da kažemo, duži